Tu ga postoji ogroman problem, evo o čemu je reč. Marija Kulić, bivša zadrugarka i majka Miljane Kulić, ističe da od trenutka kada je napustila reality sve više shvata kako DJ Lazar Čolić Zola, sa kojim je Miljana započela romansu, nije pravi izbor za njenu naslednicu. Mislim da ljubav između Miljane i Lazara neće da opstane, iskreno da kažem. I dalje mislim da se on uhvatio za jednog od najjačih igrača kako bi tu duže opstao, a to je Miljana. Po mom mišljenju, on ne pokazuje nikakve emocije prema njoj, čudno mi je to. Baš sam se razočarala u njega tokom jedne situacije. Miljana je bila kod lekara jer se prehladila, a u tom trenutku je voditelj pitao Lazara da prokomentariše njen sukob sa Markom Miljkovićem i još nekim zadrugarima. On je tada rekao, ja ne mogu sa svima da se posvađam zbog Miljane, šta ako mi raskinemo za mjesec dana? Ja ću onda da budem u sukobu sa svima, znači da on misli na reality, a ne na moju Miljanu, tvrdi Marija. Kulićeva zatim dodala da, pošto više ne provodi vreme sa unukom Željkom, gotovo svakodnevno zove produkciju Pinka kako bi čula da li je beba dobro i da li su mu sve potrebe namirene. Mnogo mi nedostaju Miljana i Željko, jedva čekam da se vratim da ih vidim. Niko drugi zadrugi dva mi ne fali, oni su samo slučajni prolaznici. Svaki drugi dan zovem produkciju kako bih ih sve ispitala, jer sad ne mogu da ga vidim. Govorim koje kašice da kupe, pitam kako ručka i da li ga dadelja Klara pazi. Sve me obaveštavaju. Klara lepo pazi bebu, mada nekada dolazi do nesporazuma između nje i Miljane. Ipak ona je žena zatvorena u četiri zida tamo. Nije joj lako, nema razonodu nikakvu. Uhvati nervoza, uhvati Miljanu isto, pa dođe do konfliktne situacije. Ali to nije ništa strašno, kaže Marija i otkriva šta je zapravo problem između Miljane i dadelje Klare. Dođe tako do manjih rasprava. Miljana ima stvari koje bi voljela da se obavljaju kako ona kaže. Traži da Željko ne spava u kolicima, već u svom krevetiću, da mu se stvari peru određenim praškom za decu zbog alergije. To su samo nesporazumi, ništa ozbiljno. Klara zaista lepo brine o detetu. Mari ističe da joj se dopada kako se njena ćerka nosi sa tenzijom i pritiskom u realitiju, te da najviše voli trenutke kada Miljana zabavlja cimere i kada se smeje. Dopada mi se Miljanino ponašanje. Ja volim i kada ona pristane da se sukobljava. Svađe su i meni stresne, a verujem i njoj. A zaista volim te za drugovizije i nastupe gde može da se pokaže njen humor i ta spontanost koju ona ima. Svi mi kažu da vole tu njenu stranu kad je šomin i zabavlja ljude. Ona je zaista spontana i ništa ne radi namerno ili isplanirano. Gledala sam naše klipove čim sam napustila zadrugu i mnogo sam se smejala. Pogotovo ono kada mi Miljana kaže da vežba, a dva puta nije podigla ruke. Ona to tako obećava gledaocima da će bolje da izgleda, pa traži izgovore zašto ne vežba. Miljan je na posla, zaključila je Marija Kulić za Blic TV magazin.